ti youtuberi i youtuberke, evo mene posle mnogo dužeg vremena, tako da ne znam zašto kažem što nisam pre klipove, stvarno ne znam, nisam imao ni volju ni želju, počnem da radim i ne radim dosta, tako da zbog toga sam najviše gubio vremena, ne najviše gubio vremena, nego nisam imao vremena za snimanje, pošto možda se kucim na trening, zato što mnogo mi je loše išlo zove početak treninga kad sam počeo da radim i dalje ne mogu da se povratim od onog pre takmičenja, znači dalje nisam u formi kao što sam bio, znači pola meseca pre takmičenja sam bio ubedljivo najjači, pogotovo što se tiče benča, čučanja, ajde počeo mi se vraća, ali benč ne mogu da izbasim više 95 kila jednom, čak ne mogu ni 80, mogu da izbasim 6 puta, ali jedan, tako da očinio sam se snagom. Što se tiče narednih klipova, kupio sam i novi Vej, kupit ću još jedan, tako da vratno ću, ako hoće da uradim recenziju u njemu, to vi napišite dole u descriptionu. Vratno je zvuk lošiji sada u ovom klipu, zato što snimam preko telefona, ne preko blogija, ali recite je li mnogo strašno ili nije, vratno čuje se frižider u pozadini, sad sam kod djevojke u stanu i pošto volio bih stalno svakih makar 4-5 dana da izbacujem ono pitanje i odgovori, PIO, tako da odgledat ću da odgovoram po makar minimum 3 pitanja u tim klipovima, tako da postavljajte pitanja, samo želim da se vratim na YouTube-u, dugo me nije bilo što pre, znači hoću da vratim YouTube-u snimanju klipova, jedino što još ne mogu da snimam u teretani, jer ima mnogo ljudi, nema dobro mesta snimanja kao što je bilo u prošloj teretani, znači počnite postavljajte pitanja dole u komentarima da bi mogao pravim ta pitanja i odgovore, a naravno smislit ću još klipova koji ću praviti, ako imate ideje za nekih klipova, slobodno napišite dole, i ako želite mogu da snimim klip šta obično nosim na posao za jelo pošto radim od 5 ujutru do 1 uveče. Da, youtuberi, to bi bilo to za večeras. Postavite pitanja dole u komentarima za PIO, dajte neke sugestije kakve klipove hoćete da vidite, ako hoćete da napravim recenziju o tom proteinu što sam kupio, multivitamin. Tako da, youtuberi, to bi bilo to. Vidimo se do sledećeg puta i moje staro dobro. Bye bye!